Sportsko-rekreacioni centar Kula Bazeni smješten je u prirodnom ambijentu daleko od gradske buke, okruženi šumom i u podnožju nadaleko čuvene Kule Radetine. Svojim vodenim atrakcijama, etno ponudom i ekološki uzgojenom hranom na vlastitim parcelama, Bazeni Kula zadovoljit će sve potrebe današnjeg čovjeka. Pomno odabrani sadržaji čine ovaj prostor savršenim spojem ugode i tradicionalnog života u srcu neteknute prirode, pa će ovdje zabavu i odmor naći sve generacije. Najbolja polovna vozila u BH. Autocentar Turbo Trade. Težak je moj bio put. Čitav život. Mojih švobil, nekome je vozda, radi i penzija. Što imamo od ovoga? Kad sam ja ovdje završio školu, odem gori trbuhom za kruhom u Sloveniju. Ej, Slovence! Udem gori, završim ja fakultet, onaj filozofski, i onda ujutru pronesem skelu na ekonomski fakultet, završim ja tu, ja sam bio dobar majstor, meni Slovenci tada voli. Ja sam delo kaj Kitajec, ne? I bome, ujutru kad sam ja došao, završio taj ekonomski, i kaže meni onaj direktor, otkaz. Za kaj neko otkaz? Kaže on, niste mene ovo dobro radio. I ja ga pošljem, tamo gdje ne treba, znaš. Bom dite, ja koće ovako domov sjedim, kad neko kuca. Jo, on, ne znam kako Slovenci gledaju u me, kaže, trebaš nam. Što vam treba? Kaže, treba bi nam nešto nabaciš. Gdje? Kaže, haj vam na planicu. Ona gdje je skakalnica, ona 120 metarska i ona 200 metarska, ima to više skakalnica. Sada. A to nije bilo ništa. Ja odem gor, kažem, bil ti nam napravio dosta hendek. Proko dobro mogu napraviti hendek, to mi nije problem, to radio sam majstor stari. I kaže, Boga, mi tako i pogodim. Delam ti ja jedan dan, odem fino napravim veliki onaj hendek. Uzmem mistriju, nabacim, sve fino sredio. Kare, on, nema nikako probni vozač, moraš ti. Evo, vidi kako sam spao. Ja sam bio visok 2 metra. Podo. I kako sam ošao gore da bom treba skletni za onu skakalnicu, ja uzmem, da ne bom batalio skije, uzmem najlon fino. I ja se dozgo pustim, ja kad sam gore, kad me je pizdekalo, 5-6 puta sam morao skočiti, evo sad sam visok sam 1,60 m, a bio 2 metra. I bom jedan dan ja kažem, onima mi trebalo urediti u skakalnicu, kažem, a kaj bi ti uredil? Rekao, viš sade. Ja nju sredim sve, napravim kako treba, a meni žena koća iz Bosne javlja, kaže, nemamo Snješka Bjelića, niti je pao u snijeg, ni ništa. I ja uzmem onoga snijega, nisam ja nigledao, nisam pojentao šta u tome. Onaj snijeg uhrpam, počeram u prikolc, dovozim za Bosnu. Međutim, onaj skakalnic, onaj, kako ne meni, sada kum, Matin i Kenen. On već bio krenuo sa ove skakalnice i bom dita, on kad se izvio gore, iskoči na ono i tamo najđe na ono suho, gdje sam ja pokupio onaj snig, dosta, on se je smandrljao, onda ona njega skije klepala po glavi. Ja pogledam, čovjek makuti na mene, leži, rekao, stop, znam ja šta se dela. Ne dirajte čovjeka. Mora biti da mu je ošla ona kičmau. Dajte, auto voz ga za bihać. Nisu on meni poslušao, on s njega očeo drugu u bolnicu, odim sa za njim, zajedno tamo je dobro, kaže, jes. Kare, fale ti, fale, bret, spasio mi se mi život. On meni razdila, ošla bi ono i kičmau, znaš. I bom, zvaćao meni, ja njem budem kum.
malo suneti, odem ja kod njega i mi smo i dan danas, čujemo se ovako njekada, znaš. I moj dostu, dobijem ja otkaz zbog toga na toj skakalnici, pređem rad, u nome Elan se sad zove ta ona fabrika. I počnem ja praviti one skije. Ali ja sam imao taj, nisam ja njima što ovo reći, ja uzmem onoga lojne sviće, namažem doli, joj, idu u skije kao i bisne, ove smučalke, to se kaže kod nas smučalke. I dobijem i tu otkaz. Šta ću, moram raditi opet. Odem ja, moj dost, raditi na Zmagonu. Tu sam 25 leta delo. A bio je sa mnom jedan tad, Marijan, on je bio iz Goražda. On je bio magister. Više magistrirao je ono, kad sam ja njih išao rikvers, nisam vidio, volio FAP-a na novoj magistrali, ja ga satrem sa tim FAP-om i tu i opet dobijem otkaz. Tu sam onda štemplovo jedno do 450 dni, tude neđe. Mislio hama se vratiti kuć i bio sam ja krenuo kuć. Ali rekao, aj opet neću, ovdje vidite da nema kako na birovu. Drugi kakav posao. Kad on meni zovu, kaže, gosan bi htjeli raditi kao polodelnik. Bi, znao da je mi ovo poljoprivode sve i zaposlim se ja u nju jednu firmu, Fruitstall se zove. Radio sam kao polodelnik. Tu sam radio 450 dana. I kad sam mu pitao da idem prvi put kući, kaže Marija, ja krenem kući, moj dost, kada na autobusno jedna rospija, ovako gleda u me, dobra ona, razumiješ. I odem kod njem, kaže, man me kudaš ako pošao za vost. Kaže, bi li ja mogla speljati s tobom, ne? U ja mislim, bit će, hoj more. I povedem ja nju kući, zvala se ona Mojca. Mat me zagrla, vidla, ko ti je sine ova, reko, to je, mat izgleda snaha. Jel dobro, ha? On se samo okrenu. Kada je kako joj im rekao Mojica? Pošto mi usu presvuk došlo da jedem, mati ono miša kljukš i plače. Kaže men Mojica, a za kaj mama Jelka? On rekao, drago je što smo došli. Tu se nekako istupam. Ali hajde, skratim i to. Ja došao gore, razredno, u firmu. Delo još 14 dana, kaže meni čovjek, bil ti bio kosilec? Bi, brat, još kosio i koće i znao da im ja to. Kaže, da misliš, ima jedan štir dunuma, pa da, štir dunuma ima, za koliko ti ono mogu sve skusiti, ne? Poreku ja to mogu zadavan, brat, ja znam, kaže, ne mreš, more, hajme 1000 maraka, hajme, ne mreš. Bom, dite, ustanem ja ujutru u 6, počnem ja kositi. I ja udri kusilec, kusilec, kusilec. Kada on vidio oko 12, ja obam bi bio upolio. Čujem, ja se tam nješto smiju i zovu, haj veli kafa. Ja začas dole tim, strknem onaj filđan i opet. Kusilec, kusilec, kusilec. Vidim ja, da izvineš, dita proćeralo mene. Ja u kurze, vratim sam, on se smiju atom. I onda sam ja, sam po bosanska glava skontao sve. Onaj Slovenc, ubacio je meni onoga u kafu da me proćera. Mislim da sam ja budala. A ja fino odem, skinem se go, da izvineš. Skinem se go, kosu lopim i kosim. Onda šprica za mnom, ja ne stajem nikako. Onda pare su pitanje. I to sam ja zaradio 1000 maraka plate. Imam ja toga vam za vaš prijas promijenio još 4 firme. 4 ili 5, ne znam ni ja još. I onda je došao u Pemziju. Pa onda, eto, to je ono ukratko, samo da ti kažem. Eto, ja moram sada ići, imam sad doručak, moram jest. Eto, doviđenja, hvala vam svemu. Turbo Trade znači 20-godišnje iskustvo, garancija 1 godina na motor i na mjenjač, zadovoljni kupci jer su najpovoljnije cijene.
Šta hoćete više? Vaš dom, Kula Cazin, vodeće građevinsko preduzeće na ovim prostorima, od temelja do krova, sve vrste građevinskih radova, kompletna rješenja za vas. Kroz 20 godina radnog iskustva, gradili smo infrastrukturu i veliki broj stambenih, poslovnih, pomoćnih i zdravstvenih objekata. Dugogodišnje iskustvo i savremena tehnologija, zagarantovan su uspjeh i ispunjenje vaših želja.